pušiš hladan kurac bit će. Još 2 godine zatvora za Vojislava Šešelja. Ma šta kažeš, bre?5校のすり切れ海砂利水魚の水魚松雲来松風来松クーネルところに住むところ Moja, 工事のブラックホールパイポパイポ Caj, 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 kaj jebala te majka, aman. Kuvarica pile peče, iz pileta čorba teče, pile ćemo da jedemo, kuvaricu da jebemo, aman. Tadić! Najjači sam! 誰かいんのか？I distribuciju! Ja sam prošao sito i rešeto. Ovaj cijeli svijet ispitao, otrovim mu čašu, iskapio, poznao se s Grkijem životom. やってみろよカス、仙台にして返してやっから影分身の術。Ništa ne brini. Važno su i seksi, seksi, no tek tek nama misli.